slavenie i proslavenie mladenaca. Mladenci u kalendaru, ne znam, to je, smatra se u praksi praznikom mladih venčanih ljudi, znači mladenci, i onda taj dan oni se skupljaju, prave se oni mladenčići sa medom i onda se krka, jede, pije, slavi se i sve ostalo. Prvo i osnovno, pročitajte tamo malo u tom kalendaru, ako je taj kalendar već pojam i neki tipik narodni, da piše stradanje 42 sevastijskih mučenika, znači 42 ljudi mladih je ubijeno taj dan. Stradali su za veru Hristovu. I mi ne slavimo dan kad su oni ubijeni, nego proslavljamo dan. Proslavljamo ga u crkvi, proslavljamo ga molitveno, proslavljamo ga liturgijski. Na praznik mladenaca svaka kuća, bilo da ima mlade ljude ili nema, treba da pravi mladenčiće, te male pogačice premazane medom, 42, tu koliko je bilo i njih, i da se taj dan, eto, to jede posle liturgije. Znači, bez obzira da li imate mladence u kući ili nemate, taj dan se to spremaju. Mladenci su u postu velikom, nema nikakvog slavlja, nema nikakvog ždranja i napijanja. I vi imate Srbe, pravoslavne veroispovesti, koji u sred strogog posta jedu, piju, pevaju i proslavljaju ubistvo mladih ljudi. To je u najblažu ruku ruganje njihovoj žrtvi, ruganje Bogu. I zar mislimo da možemo očekivati neki boljitak, a tako ulazimo u brak? Isto kao što sam pre neki dan tamo postavio sam u toj Viber grupi, izbacio kad sam osvećivao temelj kod jednog domaćina. Dođem lepo, pre izlivanja temelja mene domaćin pozvao. Svi su im rekli da kolju petla i onda sa krvlju da posipaju tamo temelj. Ali oni su ljudi pri crkvi, mladi ovi nemaju pojma šta će mlad čovjek, otkud mlad čovjek zna. Nikad nije pravio kuću, prvu kuću pravi sebi, diže kuću, vikendicu, kolibu, nebitno. I sad roditelji ga savjetuju, roditelji kažu uzmi kolji petla i posipaj tako, to se valja. I šta će on sada kaže, ja to neću dravim. On to ne smije da kaže, on još mlad čovjek, nije iskusan. Međutim, njegovi roditelji su u crkvi, kaže mi će zovem oca Peđu da mi njega pitamo. I oni mene pozovu jer su moji parohijani i ja njima kažem, na dan izlivanja betona, kada dođe mikser, ja ću da dođem, vi ćete da spremite tri velika kamena, na stolu vodu, bosiljak, kadionicu i nepaljenu svećicu i pomolit ćemo se. Ja sam došao, osveštao sam ta tri kamena, položio sam ih dole u rov, pre toga smo deda, pazite koliko je deda, stari iskusan, ja kažem, trebali ste da proverite presipanje betona, da u rovovima nema, da neko nešto nije bacio tu preko večeri. On kaže, deda je to uradio, mi nismo ni znali, on je ujutru kad je došao, proverio sav rov da vidi da li ima nešto u tim rovima. Znate što je iskustvo? To je domaćin koji čuva svoju kuću i koji vodi računa šta se polaže u temelje. To je kao one žene koje bdiju tamo pored kovčega kada se neko upokoji, da neko ne bi stavio u kovčeg nešto i ne bi napravio nešto nažao. Sve ti magijski rituali, moramo da budemo iznad svega toga i da stojimo i da vodimo računa. I lepo, ja sam spustio ta tri kamena u rov, mikser je uzo, istreso beton, to je to. Nastavlja se granje kuće, kad se kuća završi, oni me zovu, ja osvetim kuću. To je kraj, od tad pa nadalje, u toj kući slavi se slava. Sveštenik dolazi za Vaskrs, dolazi bar eto ta dva puta u kuću, za Vaskrs i za slavu. Molimo se Bogu i tako, jel to je, tako se svećuje crkva isto. I kad sam ja to tamo izbacio na Viber grupi, znate koliko me sveštenika posle zvalo i rekli, što si rekao tamo izbacivo, tamo to za temelj, svi redom zovu, hoće da svećuju temelj.
Znači, potrebna je ta edukacija i mnogo toga mi ne znamo, jer ne saživljavamo i ne živimo sa crkvom i nemamo običaj da pozovemo svog sveštenika kad nas nešto muči, pitamo za savjet. Pozovi ga, brate, zato je on tu, zato ga je tu neko postavio tu. I onda ti njega pitaj, a on ako ti kaže, ne, to, brate, nema veze, to nije moj ovaj reon, tere dalje, ti tere dalje. Možeš i da ne uradiš tako, uradi drugačije, a baš si ga pitao, negde će ti možda spasti život za nešto. Tako da, velika je duhovna nezrelost kod nas u narodu i ljudi mnogo toga ne znaju, a najgore što oni ne žele da znaju. Zamislite da sam ja otišao sad i rekao mladim ljudima koji hoće da proslavljaju mladence u mojoj parohiji, a tu nedaleko od mene žive, i da sam došao i da kažem, nemojte to da radite, to ne treba da radite. Vi ste mladi ljudi, ne trebate da se radujete nečijem ubistvu. Znači, ako ćete vi da proslavljate to što ste se vi uzeli i što je mlada došla u kuću i sve to, uradite to na jedan lep, blagosloven način, a ne na jedan takav nakaradan način usred posta, da jedete, pijete, se napijate, da psujete, pričate o politici, da ne znam ja šta sve radite tamo i mrsite i tako dalje, a to je praznik kad su mladi ljudi stradali. Mi ste me poslušali. Mi sutra malo. Još dobiš batine.